Niša se preokret za preokretom u sobi za rehabilitaciju. Miljana Kulić se ponovo iznervirala zbog Lazara Čolića Zole, te je odlučila da se konačno iseli iz sobe za rehabilitaciju. Kulićeva je prvo izmerila pritisak, a zatim počela da pakuje svoje stvari. Usput je odlučila da Zola i ona više neće biti zajedno, te su počeli da dele i namirnice. Večera ćemo da se raskusuramo sve, rekla je Miljana. Zna se ko je šta uzeo, rekao je Zola. Zola je pomogao Miljani da prenese svoje stvari, a njena konačna destinacija bio je pub gde spava Mišel Gvozdenović. Usput su uspeli opet da se posađaju. Ostao sam bez ičega, rekao je Zola u kameru. Dobio si stvari za 1000 dinara, rekla mu je Miljana. Zezam se, odgovorio je Čolić. Toliko si jadan da nemam reči, poručila mu je drugarka. Miljana se pojavila na vratima puba i ostavila svoje stvari, a Kristijan Golubović se je šokirao kada je ugledao. Kako je ovo ludača, rekao je Kristijan kada je Kulićeva otišla.